Sinoć sam posle 100 godina legu iza ponoći. 2, tačnije. Još sam se nešto cimo, nisam lego na vreme jer ja i moj drug Boris, Boki, pozdrav za Bokija, smo se malo zeznuli i vidi ovo na što mi liči. I onda smo zaboravili Borisu, ostavimo telefon, on sutra ide za Beograd. I morao sam da mu vraćam telefon. No, zašto to kažem? Evo sad je 7:20, ja idem na trening, ustao sam u pola 7. Iako bi većina ljudi rekla si normalno, stani da spavaš kod kuće, zašto ideš da treniraš, odmori, nema šanse, trening je deo mog života, deo moje svakodnevnice i svestan sam da svaki trening koji propuštam šansu da budem bolji nego što jesam jer broj treninga u toku života je ograničen, a broj vrhunskih treninga je tek ograničen. Tako da ja svoju šansu za dobar trening sigurno neću da propustim zbog par sati sna, iako je spavanje bitno. Da li bre stvarno ja mogu njega negdje da pustim ili da ne pustim? Gdje si, Caki? Op! Druže moj! Kunjara. Šta ima Slađano? Evo. Ste vidjeli šta ima, a? Jesam. A, šta kažete? Lepo. Malo ćemo da operemo, da počistimo, sredimo, da to bude još lepše. Uff, 2:20. Ja do 1 nisam spavao. Mi smo ti smetali. A? Smo ti mi smetali? Ma gde ste mi smetali vi, nego ja nisam mogla spavati. Da. Uživati. Neću, idem da treniram. To me čeka. Sad vidimo šta smo, Boki. Ja, malo više Boki. A ja, kad kažem ja, mislim na to gledao. Jao, vidi ga. Vidi kako je, bre, to. Vrhunski. Pa Boki, stvarno si majstor. Inače, Boki je umetnik, radi ozbiljne radove, radi ozbiljne murale i radi ozbiljne tehnike. I svako bi, ko želi nešto ozbiljno kod kuće, a ne šalabajzerski da mu bude odrađen posao, neka zove mog druga Boki. Jeste, fino je, voli Boki da se zeza, ali je vrhunski. Joj, pa sad kad se razvučem, rituali ujutru i pre treninga su mi jako bitna stvar. A pošto sam, jel te, danas ustao malo kasnije, jutarnji ritual sam skratio. Ali ne zameram samom sebi jer je to rastezanje koje ću svakako da obavim. Rastezanje je sastavni deo treninga. Neko voli na kraju da radi, ja volim da ga radim na početku, da pripremim telo za trening i da mu najavim u koje sve pozicije treba da se upusti kako bi mi služilo kako treba. Dobro. Koristim ovu GoWood aplikaciju za mobilnost i za razgibavanje, stezanje, tako da ću da pucamo danas sljedeći. Press, ok, row, ok, snatch, clean i to je to. Znači, to je odlična aplikacija ukoliko ne znaš šta da radiš na treningu, a želiš da popraviš svoju mobilnost i fleksibilnost, skineš GoWood, platiš određenu sumu novca i ona ti priča šta da radiš. A pre početka
Zveknem ovaj Martićev kreatin. Odlična stvar. Kreatin, Dorijana jajca. Nema što je ukusa, nema što šljaka kao lud. Topla preporuka za sve vas koji bi da se kreatinirate, ne znate sa kojim kreatinom da se kreatinirate. Dorijanov kreatin je vrhunska stvar, svašta. Sad da ne zalazim u detalje, ali bi ga toplo preporučio svakom. Krećemo sa razgibavanjem. Rituali pre treninga su bitni, čak što više nisu toliko bitna, nije toliko bitna selekcija vežbi, možda ponavljaš 60 ritual vežbi pre svakog treninga, koliko je bitan sam ritual pripreme. I sve dok ga radiš, verujem da ćeš biti bezbedan tokom treniranja, upoznat ćeš nove pokrete i uživat ćeš u treningu bez bola. Naravno, to nije ono instant rešenje gde ćeš ti danom samo da radiš rastezanje, jedan put po 30 sekundi nekoliko vežbi i kao to je to. Ne, rituali su deo nas i bukvalno postaju efektivni tek onog trenutka kada ti postane nemoguće da treniraš dok ne obaviš neki od njih. Što bi rekao Boris, omotorilo se. Odpite neki šlamar realnosti, tako. S vremenom kreneš se vidiš, uje, 31. Šta sam sve mogu sa 25, a nisam. Šta sam sve trebao s 25, a nisam. Gdje bi mogo da budem da sam to radio 25, a nisam. Zašto bos? Zato što smo rođeni bosi. Zato što nam je priroda rekla ne budemo bosi. Zato što je to dobro za naša stopala. Da je normalno da nosimo patike, rađere bi se obučili. Iduše nije normalno da imamo uliku betona, pa imamo. Zato nam izgledaju nogi kao paprike. Paprike. Uski. Ali dobro, ajde. Radimo sa njim. Što imamo? Ja, puši ću jedan dan. I još na roleru. Ako imaš roler, probaj malo njemu da radiš. Umej da uvodite tačke koje budu problematične tokom vežbe. Brate. A možda lateral je najgora stvar koju možda radiš sa rolerom. Mada svaka stvar koju prvi put radiš sa rolerom je tako bolna, joj man.
Ok, to je bio moj ritual pre trening. Sad na trening. I posle treninga ide manji zabavni deo. Na što ličimo mora da se obrijem strašno. To jeste posao, šalim se, obožavam svoj posao i moje klijente. Sad sam kao ispod onaj... Hop, za malo da upadnem. U rupu. Volim moj posao, volit ću ga uskoro još više kada se otvori moj studio, gym, gdje ću da radim isključivo sa svojim klijentima, gdje ću da živim svom poslu i gdje ćemo da pravimo prave istinske rezultate uz kvalitetan trening. Ćao Milkice. Ćao. Ćao Jovane. Joj, Bože, ja do 2 sam juče zaginuo. Prvi put u životu sam do 2 zaginuo. Prvi put u životu, prvi put u zadnjih ne znam. Sinoć, znači, katastrofica. Do 2. Trenirao si? Trenirao si? No, ali kako tebi ide? Daci mi kosku. Koliko imaš? Jednu si radila? Samo jednu. Tič! Ne moraš da trčaš. Šetaj. Pa kako te bude sramote? Šetat ću. Evo, upravo sam se obavezala da ću sada da šetam i da izađem iz svoje komfort zone. Vidimo se nakon treninga. Ja sam bio ubeđen da će da ga teraš da preskače. Neću, pa ne mogu ga smirim. I na kraju, kada sve sabereš i oduzmeš, najbitnija stvar jeste da si uživao u treningu, da si izašao boljeg raspoloženja nego što si bio i da napreduješ svakim treningom pomalo. Mentalno, fizički, nije bitno. Bitno je da uživaš. Sve dok je tako, trening će biti sastavni deo tvog života. A sve dok se mučiš i patiš, neće. Uživaj u treniranju, šta da ti kažem. Vidimo se.